Dobroveče, prvo svima, dobrodošli na još jedno veče Suba sobe. Sa nama je Dubravko Jagatić, da, Vladimir Ivković. Dobroveče obojci. I Hvala. ja ću ovako samo da vas najavim, pa ću pustiti vas da razgovarate dalje na temu Sube i njegove muzike i vaše istorije u vezi sa tim. Pa izvolite. Vladimir, jako mi je drago što mogu napraviti jedan malo duži razgovor sa tobom, iako smo se fino napričali kad smo se čuli prije 7 dana. Pa bi počeo i ovaj razgovor sa onom sa pričom koju sam i tebi ispričao. Dakle, kazeta, u jednom intervjuu si spomenuo da si na omotu kompilacijskog albuma Exio Elektronika vidio kazetu sa muzikom Rexa i Lazivija. I rekao, ako to postoji, ako slovenski izdavač ima tu kazetu, sigurno postoji još nekakva muzika što te na neki način potaknulo da kopaš i dalje i istražuješ njegovu muziku. Pa sam ti onda rekao da je zapravo ta kazeta, moja kazeta koju sam ja bio tada jednom od kompilatora te kompilacije dao Željku Luketiću, koji je onda to dao slovenskom izdavaču i sa čega je zapravo iskinuto, digitalizirano pa je stavljeno na taj album. Ono što sam te htio na početku pitati, tvoj prvi susret sa Subinom muzikom, kakav je bio? I gdje je bio? Pa, gde da počnem? Bio je u Beogradu, jer ja sam bio verovatno najmlađe dete tog kruga prijatelja i poznanika, kao Milan, Branka Palić, što sam posle dolazila u Beograd, Firči, moj ujak, preko mog ujaka, realno. Tako da je sve to prolazilo kroz kao našu kuću, kroz moje uši, kroz moje srce. Uz to dolazi radio emisije koje su bile u Beogradu. Tako da je Suba je za mene tada kao klinca bio jako bitan moment u preživljavanju u muzičkom čemeru koje je mene okruživao u Beogradu u osnovnoj školi, kada su bili čuveni albumi. Verovatno se niko to ne seća niti zna šta je album, kada ja kažem album. Znači gramofonske ploče, koje su bile Stars and 45, sa disco hitovima i kao svakakvim stvarima. I onda u moru, ne znam šta je bilo, riblja čorba, svega i svačega, onako, oni čudni neki rok. Šta je mene kod kući privlačilo ili na radio. Nisam ja kao klinac tražio to, ali je bila neka druga vrsta muzike, druga vrsta umetničkog izražaja, verovatno, koja više naginjao ka elektronici. Jednom se negde iz našeg okruženja pojavljivao neko ko je pravio muziku, pod znacima navoda, koja meni nije bila strana i te sam onda pomislio, čekaj, onda ja nisam sam. Sad moje lično još iskustvo je, ne znam, neke 1984. godine, kada sam imao tek 11 godina, u nekom od onih muzičkih časopisa poput ITD ili šta se već dešavalo, gde su na kraju bili uglavnom oglasi za upoznavanja i lude vožnje na motoru, svako jako romantične stvari, pojavio se oglas u kome je neko tražio, ne znam, saborce, obožavatelje elektronske muzike. I pričamo o 84. godine, to se zvao Elkom, to je neki loner bio koji je tada rešio elektronska komunikacija je bila ideja. Ja se sećam kao da je to juče bilo, da je ideja tog, nadam se, gospodina sada u godinama, danas koji je zaživio, bila da su recimo Eurythmics došli da promene tog sveta. To je tada prvi album bio. Sad, ja sam se na taj oglas javio, ja sam se sa tim mladićem, tada stvarno video, moji roditelji su bili izblanuti, kako to, sad su nekada me otme. Znači, to su isto neko vreme Subinih, već u drugoj godini Subinih muzičkih radova. I ja kako, zašto, ne znam, jednostavno sam bio naklonjen tome. I onda godinama se ispostavilo da su se svi ti ljudi, generaciju iznad mene, jako dobro poznavali. I Branka, i moj ujak, Margita je bila tu, Firči je spavao kod nas kada je snimao album. Samo jedna digresija, malo ću te prekinuti. Već si drugi put spomenuo ujaka, koji je jako važan u tvojom... Da, pa mislim nije, on je kao biološka figura, jako važan, jer je bio nekako u generaciji ljudi koji su pravili svu tu muziku o kojoj mi danas pričamo i kojoj se divimo i koju gomili ljudi traži, koja je na svu sreću reizdata. Dosta toga je objavio, ne znam, našim
pod znacima navoda opet prostorima Jugotok, kao da beogradska muzika održana odjednom kao hrvatsku muzičku industriju na aparatima. I sve je to deo mog odrastanja i mog života, ne kao neka nostalgija, nego nešto što traje i dan danas. Koliko ti ta muzika od Sube na neki način potaknula možda da malo više istražuješ tadašnju elektroničku scenu u Jugoslaviji koja je bila zapravo u nekim začecima. Ja se sjećam da je u Sloveniji bio Marzi Dovšek koji je eksperimentirao sa elektronikom. U krajnjem slučaju Borgezija je tu koja se nametnula kao nekakvi na evropskom nivou kao vodeća elektrobadi grupa, kako se se tad zvao taj pravac. Jel se sjećaš još iz tog vremena nekih drugih izvođača koji su... Sjećam se, naravno, mislim, da li Lajba hrani može da se stavi mislim, to je, mislim, verovatno neki analogni industrial bio, ali nekako, iz moje perspektive, klinca, su i Lajbah i Borgezija i ta neka elektronika, nekog Sube. Onda opet, sada bih morao da pamćim kasete i sve i svašta opet iz arhiva vadim. Šta se dešavalo na svu sreću, postoje ti albumi, izvukao sam ga ovde iz kolekcije, gde smo se nas dvojica realno prvi put videli i upoznali, a onda sa druge strane elektronike su postojali ljudi kao Lazar Istovski, ili, ne znam, Tangerine Dream, sve neke stvari na globalnom nivou, koje su bile jako priznate, jako voljene, ali jednostavno sa mnom ništa drugo nisu uradile nego da izazovu nervozu i nelagodnost. Za razliku od Borgezije, Subine muzike i svakakve elektronike koje se dobrovlačila kroz naš život. Za one koji ne znaju, zaslužan si za masu nekakvih snimaka Subinih koje si izvukao, pronašao i koji su u krajnjem slučaju završile kao izdanja, kao što je Vajang i još neka izdanja, ali isto tako i zahvaljujući nekim ljudima na radiju Novi Sad. O kome se radi? Sada je tu ovako, znači priča mog izdavaštva Subine muzike je već, znači ja sam Amaružu i čoveka sa radija koji se zove Sloba Mesilović prvi put video u septembru 2013. godine. A put do njih vodi preko, sad ne znam da li je tu, da bilo ko to vidi, je ova ploča o kojoj pričamo. Gde je, ja mislim, ovo je čak Subin Korg iz njegove sobe, to Mama Ruža može da potvrdi si neka fotomontaža, što je ovo Titov sad, ako se ne da, tako, to je čuvena Maršalova slika i neko je napravio ovo divno, nespretnu fotomontažu, a kasete o kojim se radi, ja ne znam da li to može da se vidi dobro, ja se izvinjam sad na ovoj, je ovo je ovde. To je to, da, tako je. I ja sam onda pomislio, ovu ploču sam je u Jugovinilu u Beogradu kupio, pomislio sam, čekaj, ja sam se naslušao sve te muzike i Subina su Rex iluzivi muzika posle Suba, mene nekako prati već više od pola života. U to vreme, malo pre toga, divan lik iz Beograda, Slobodan Brkić, poznati kao DJ Brka u regionu i u svetu, je realno bio jedan od pionira koji su stalno gurali i puštali. Face Dance je bio veliki hit u diskotekama našeg okruženja. Međutim, to je bio album koji niko živi nije mogao da nađe. To je izdato u 500 primeraka, plaćale su se basnoslovne sume za sve to i sve se nekako završilo na tom Face Dance i na Demo Top albumima, gde su dve Subine stvari na 3 albuma. I kada odjednom u moj život ulazi Exio Elektronika 3, zahvaljujući tebi kaseta, mislim, ako ne moram sada da persiram, možda da me ti, to sam razum. I u meni se neki inat iskonski javi, ako, kao što sam ja stvarno rekao u razgovoru sa nekim, ako slovenski pankeri imaju Subinu kasetu, a ja znam da je Suba svima, verovatno postoji neverovatna količina kaseta u opticaju, ako nisu izgubljene, izbrisane, presnimane i tako dalje, pomislim, znači možda
jer čak i Luketić je, mislim, napisao da je Rex Iluzivi suvina muzika neistražena, da tu ima svega i svačega i tu već u tom tekstu se pojavljaju neke biografske greške koje se tiču Sube. I da skratim priču, ja se zainatim da vidim da li Subina muzika postoji preko Slobodana Brkića, koji me poveže sa Rajkom Božićem iz Novog Sada, Rajko Božić mi poveže sa Mamom Ružom, koja je verovatno bila jako nepoverljiva. Sad se opet verovatno neko javlja ko hoće nešto od njenog sina i to se nikada nije završilo. Sve je to bilo mlačine prazne slame. I ona mene spoji sa čovekom koji se zove Slobodan Misilović. Slobodan Misilović koja je, ajde sada ja da ne budem neprecizan, recimo između ostalog tonac u radiju, na radiju Novi Sad. Ali vrlo važna figura u ovoj priči. Neverovatno. Znači, iz moje perspektive, pored tebe i tvoje kasete, koja se tako pojavila, i Luketića koja je to nekako prosledio dalje, Slobodan Brkić, to je bio kao lanac nalaženje te muzike preko Brkića, Rajka Božića, Mama Ruže, čija, mislim, njoj treba spomenik podići. Dođem do Slobodana Misilovića koji je negde posle 2 nedelje odgovorio na moju poruku na mail, onda smo se čuli i on mene u tom prvom telefonskom razgovoru pita, pa šta ti tražiš? Pa ne znam, da vidim da li je ostalo bilo šta od toga što sam ja slušao kao klinac, šta bi moglo da popuni sve te rupe, ne samo lične, nego i rupe u kulturi i pop kulturi evropske muzike i evropske umetnosti. Do toga možemo još to je druga strana priča. I Slobodan Misilović mene pita da li ja tražim muziku za igru, muziku s kojoj se ne igra, muziku za pozorište, muziku za film. Ja njega pitam o čemu mi pričamo i on kaže, pa mi imamo ovde, ne znam, 30-40 sati, koliko već, imamo ceo arhiv. I ne lezi vražu, ja tako kupim avio kartu, dođem u Novi Sad iz belog sveta i prvi put se vidim isto sa Mama Ružom. Topo je neki septembarski dan bio, vidimo se na radiju, odemo kod Slobe u studio, gde je Sloba ceo taj arhiv koji su oni između 2004. i 2005. To bi bio, da nije to uspelo, bio bi klasičan Sizifov posao, tome bi tragedije mogle da se pripišu u budućnosti, međutim oni su uspeli da se čuvaju Subinu muziku tako što su prikupljali sve formate koji su bili raštrkani po privatnim kolekcijama po radiju i Sloba Misilović je to kao neverovatnim radom uspeo da digitalizuje. Znači, gomila formata za koje više nisu postojale uređaji kako presnimiti, šta uraditi. Postoji jedan... sati. Da, svih tih 30-40 sati, ja nikada to nisam kao merio, štopericom je prošlo kroz miksetu Slobodana Misilovića, koji ne samo da je to presnimavao i digitalizovao, već je i pravio mastering, takozvani. Sad ja ne znam kako da izbegnem, na sve vreme pokušavam da izbegnem tehničke reči, ali recimo oplemenjivao, je li tako? Te neke snimke koje su imale šumova, to su srceparajuće priče, sa slovom neko mora da priča. Postoji samo jedan trag u starom muzičkom časopisu koji se zove poslati muzika ili music iz 2004. verovatno 5. gde na par stranica Slobodan Misilović tehnički detaljno priča o digitalizaciji i masteringu te muzike i to je nešto što bi trebalo verovatno da se uči na svakoj tonskoj akademiji, kako se to spašavalo. I ne samo da je Sloba uspeo da sačuva i digitalizuje sve to o čemu mi danas pričamo i o čemu možemo da se divimo i na što možemo da budemo nekako ponosni, ako je to prava reč. U par navrata je Slobodan Misilović se susretao, verovatno su to bili neki radijski snimci, ja te sada molim za pomoć, sa višekanalnim trakama. Se to tako zove ovdje, multi-track recordings.
Jel tako? Sad, ja nisam tehničar, znači trake na kome je bas, na kome je neki vokal, na kome je sve i svašta. I Sloba nije realno znao šta sad da uradi sa tim. I onda je on čuvenog tonca sa radija, Jan Šaško je bio isto zadužen za Disillusion i svakako još druge alternativne jugoslovenske stvari i produkcije i snimke, dovukao iz penzije na radio i kako je to Sloba meni pričate neke 2015. kada smo imali promociju Kaveza In the Mooncage u Novom Sadu, kaže, i tako sedi Jan za miksetu u studiju M u kome je Suba snimao i kaže, i tako Jan ponovo zasvira sa Subom, jer samo je Jan Šaš znao šta da uradi sa tim trakama priče. Slova mi se vidi šta da Jan je nažalost preminuo takođe. Jan plače za miksetom, nije mu suze, a pred očima im se ta traka razlaže. Jer te trake, stare magnetofonske, ako nisu bile čuvane kako treba, realno jedno to puštanje posle par decenija i ta traka nestaje. Znači sve to što sam ja dobio od Slobe Misilović, ceo taj arhiv iz koga se crpe sad kompakt diskovi koji se objavljuju, koje Mama Ruža objavljuje i Branka i svi ti ljudi koje si ti upoznao divni, i Suba Novi Sad i muzika za pozorište, sve to realno dolazi iz tehničkog znanja i ljubavi Slobe Misilovića, koji nije bio lenj, da to stvarno sačuva na najbolji mogući, neverovatan način, jer realno ne postoji nikakav razlog. Znači, u zemlji koja Subinu muziku nije htjela da objavi, realno, komercijalno, da iz kog god razloga, mislim, svakakve budalaštine se objavljivalo u Jugoslaviji, Suba nije, da je uopšte nešto od toga sačuvano, jer je toliko stvari sačuvano, se graniči sa čudom. I to je onda bila opet moja polazna tačka moje izdavačke delatnosti i šestomesečnog, osmomesečnog slušanja celog tog arhiva. Upravo sam htio pitati, negde sam pročitao da si zaista 6 mjeseci samo preslušavao tu muziku, da ništa drugo nisi u tom periodu slušao, nego samo njega. Da, jer sada kada se neko suoči sa količinom divote, prvo zašto, što ja mislim da vi kažete šta će kruha preko pogača ili obrnuto, tako. Šta će meni druga muzika kad imamo ovaj arhiv? Totalno neverovatnih stvari. To je jedan nivo. A drugi je bio kako proniknuti, kako naći prilaz, koji je moj prilaz tom arhivu. Da li je hronološki, da li je da li je lični, šta je moje iskustvo, šta je moj susret sa Subom, gde su rupe. Ja iz tog arhiva se svašta dalo naslutiti i videti. Iz tog arhiva sam ja ubeđen, ne verujem da je to samo moje subjektivno poimanje stvari, se da videti recimo evolucija bendova kao što su Katarina Velika, odnosno EKV. Pre i posle susreta sa Subom u arhivu postoji demo snimci Sube i Milana i Subine sobe na Limanu. I nekako, ako se to stavi kao timeline liniju vremena, tu može da se nacrte tačno na cenzura kada se i zvuk Katarina menja. Kada Katarina postaje nekako plemenitija, pametnija, magičnija, ili haustor, ili sa kim god je Suba radio, i to je, na kraju je to bila moja zvezda vodilja, a sve ovo zvuči kao magična neka priča. Na koji način? Svi su se oni družili. Svi su se oni družili. Znači, neko ko je bio takav mudrac i tako dobar lik i sposoban, nije mogao da ne ostavi traga u popularnoj kulturi regiona. A kako objašnjavaš činjenicu da zapravo tek sada, 40 godina kasnije, zahvaljujući i tebi i tvojim kolegama, tek sada mu dajemo to nekakvo priznanje i značaj koji zaslužuje, koji je već odavno ranije zaslužio? Pa dobro, ni Rim nije sagrađen kao dan ili par godina. Sve nekako dođe u svoje vreme. Mi, ako se ne varam, ne znamo ni gde je Mozart sahranjen. I onda je možda trebalo
doći do vremena u koje je to tehnički moguće, u koje je razmena naša ili ovo viđenje sada na ovoj platformi između, ne znam, Düsseldorfa i Zagreba, brzina komunikacije koje možemo da razmenjujemo informacije, jer Suba nikada iz mog sveta nije nestao. Ili iz Brkićevog sveta i gomila naših prijatelja koji su Subo postojali, i Jozef Gafal, njega se seća verovatno Mama Ruža, jedan Austrijanac koga je tako Sao Paulo Confessions, ja mislim, Bebel Gilberto, poslalo na put za Novi Sad. I to su sve kao neopevani heroji, recimo, ovog putovanja. Da. Postoje divni tragovi koje je Jozef Gafal ostavio negde u internetu, to je sve pojao mrak skoro, njegovog putovanja u Novi Sad i viđenja susreta sa mostom i sa mamom i nalaženja muzike, ali sve to nekako raštrkano po nekim arhivima, po nekim štampanim medijima, i možda mi tek sada, mislim koliko za mene je prošlo, evo u 13. godini, kao u septembru će biti 13 plus godina, kako je moj put pošao ili kao počeo. Onda kako to dalje ide, ja ne znam. Znači, moj nekako istorijski zadatak ili kao kada se igramo Crnog Petra, eto, ja sam kupio, Borko Bojović mi je prodao ploču, u unutrašnjem omotu je tvoja kaseta, i onda šta ću ja sad? Kao Crnog Petra sam izvukao, moram na put. Da li će onda na osnovu svih ti tragovi koji mi sada ostavljamo, znači nosača zvuka, medija, neko biti dovoljno hrabar i radoznao da sve to analizira na neki drugi način, sociološki, istorijski, muzikološki, to bi divna stvar bila. Jer ja sada ne mogu u svakoj čorbi mi rođenje da budem, ja mogu najverodostojnije da objavim sve te stvari koje su se zakačile za mene sad. I da se onda nadam da će neko onda dalje taj arheološki poduhvat da nastavi i da će tako Sube, lika i delo živeti, inspirisati zauvek. Da. Da se vratim na onih 6 mjeseci preslušavanja njegove muzike. Prvo je izašao Vajang, je li tako? Ne, prvo je izašao, Mesečevi kavezi su izašli, In the Mooncake. Sa Vejvodom. Ne, to je isto nešto što svaki put kad ja mislim, to smo konačno razdvojili, Mesečeve kaveze i Dreambird. Da. Se opet sapletemo. Znači, nekako u slično vreme su se snimali Mesečevi kavezi i Dreambirds. Ja se čak sećam, i to je kada sam se ja susreo sa Subinom muzikom, to je verovatno bilo neke 86. 87. To je sada su skoro isplivali neki štampani tragovi. Sećam se jedne nedelje ujutru, onako moj ritual doručkovanja uz novine, koje moje roditelje dovodio do ludila. Recimo, nekoj ekspres politici čitao kako je u Novom Sadu se održala ekološka demonstracija, gde su ljudi u kostimima defilovali dalje Limanskim parkom i da su po krošnjama bili pokačeni zvučnici iz kojih je tako neka čudna muzika se emitovala. Ja sam jako mlad, mislim malo manje mlad nego te 84. opet onda bio, i mene je to toliko obradovalo i zaintrigiralo. Ja sam skoro to da neko uopšte ima svest o ekologiji. I ideja je bila, znači to je moje neko fotografsko sećanje tog teksta, da je realno protest bio protiv seče drveća u Limanskom parku. I da je ideja ptica, Dreambirds, koje su postale poznate kao Dreambirds, bila da ako Dreambirds dolazi iz krošnje drveta, to je ono što neće više postojati. Jedino što ćemo imati su onda zvučni tragovi ptica. I kroz Subino stvaralo što se stalno i ptice i mesec pojavljuju. Zašto je to tako? Možda zna Mama Ruža, ali to su divne stvari. Znači, to je bio Dreambirds, koji je Suba sa Vejvodom, verovatno neke 86. snimio u Parizu. Koliko ja znam je Suba sa tim trakama otišao onda u Novi Sad i
to razradio, završio. Ja bih voleo da čujem te radne trake, demo snimke, međutim Goran verovatno ih nema. I to su ptice, to su Dreambirds, to je taj ambient projekat sa Goranom Vejvodom, započet u Parizu, završen verovatno u Novom Sadu na radiju, emitovan prvi put javno u sklopu te ekološke demonstracije i realno zataškan, zaboravljen do sada, recimo 94. godine, kada se u Parizu pojavio kompakt disk sa pticama. O tome možemo kasnije isto da pričamo. To je divna jedna stvar koja toliko govori o Subi, šta god, ja mogu samo da se držim, znači, faktografskog znanja. Da ne sabravimo, a vidim da je po tebi da je priča zaista zanimljiva, pa slobodno. Važi. Onda da se vratimo sada, znači, na kaveze koje sam ja objavio. Znači, za sve to vreme slušanja, gde je započeti, šta uhvatiti. Sad se ne zaboravi, znači, već 2013. godine, kada sam ja, zahvaljujući Mama Ruži i poverenju Slovije Misailovića, dobio taj arhiv, muzička industrija, kako smo i poznavali do tada, više nije postojala. Niti su se prodavali nosači zvuka, niko nije kupovao ploče, kompakt diskova, ništa. Čak ni Cram Disk koji je objavio Sao Paulo Confessions, jedan od najznačajnijih albuma, verovatno 20. veka, nije imao hrabrosti, volje da reizda taj album. Jer taj album niti je ostario, zvuči aktuelno i dobro, kao što je zvučao 99. kada je objavljen, i tako se pojavi, znači, neki padavičar iz Beograda koji je došao, ne znam, i sad ću ja se bavim izdavačkom delatnošću od 2004. godine, znači ja znam kako se to radi, međutim tržište za ploče i diskove već tada nije postojalo. I mi pričamo o nekim tiražima od 500 primeraka, 800, sada verovatno još manje. Međutim, ono što je za mene bitno i dan danas, što su to fizički nosači zvuka. Mi smo ploču poslali u svemir sa onim Voyager, mi smo poslali digitalnu, ne znam, laser. Tako da, što se mene tiče, za mene je sve u redu. Te ploče su negde raštrkane po svetu, u kolekcijama, ali moguće je naći i postoje svi ti digitalni zapisi na digitalnim platformama. Znači, svakog ko će se posvetiti Subi danas je u mnogo boljoj poziciji, prvo što može da zna da je Suba postojao, odnosno Rex Iluziv. Ja tu isto moram da razgraničim taj takozvani XU opus i brazilski opus, jer za mene i moja ispravljanje krivih trina je taj XU opus bio mnogo zanimljiviji, jer dosta ljudi iz Subine generacije više nije sa nama i među nama. I šta može za njih da komunicira sa nama ili njihovo ime i njihov rad i del, u ovom slučaju Subin. I onda In the Moon Cage mi je u tom trenutku izgledao kao završen projekat, kao nešto što je teoretski moglo da se objavi, ali nikada iz nekog razloga nije objavljeno. Da su kavezi, ne znam, da je to neko u Engleskoj ili bilo gde u belom svetu napravio, odavno bi taj album bio klasik elektronske muzike, međutim to se nikada nije desilo. Samo mala jedna digresija, to je mene jako bilo kad je meni Rex slao tu muziku, ja sam bio sam zaista praktički šokiran koliko je to kvalitetno, bio sam siguran da će se to uskoro pojaviti na nekakvom albumu, na nekakvom izdanju, ali nikad nisam to dočekao praktički, ne? Da, nismo do 2015. dočekali, realno. Da. A zašto se to desilo? Jednako intrigantno, jednako kvalitetno kao tada, pa i sada. Na neki način ispred svog vremena. Jeste, pa vidi. Znači, drugo izdanje, skačem tako se izdanje 2015. je Ofen izdao Kaveza, 2016. koncert Subin Rex Iluziviju u Srpskom narodnom pozorištu. Znači, iz 1983. godine, gde je Suba sam na bini puštao trake, svirao. To je divan jedan dokument. Sada, ja mislim da dan danas ljudi ne bi verovali da je to nastalo 1983. godine i da je to živi snimak.
Sada, šta je za mene opet bitno? Ja nisam muzikolog kao opet Dušan Mihalek, koji je Subu zaposlio na radiju, koji je napisao takozvane liner notes, za taj album. Za mene to jako bitno su neke sociološke, kulturološke, lične, emotivne, kao polazne tačke, jer u svoj toj neverovatnoj muzici pod znacima navoda ili post muzici ili zvuku kao takvom, kao da ja mogu da čujem srž kulture i obrazovanja te jedne zemlje i te jedne generacije koja više ne postoji. I za mene je to, znači, ja sada ne moram nikome da pričam da nismo mi bili neki primitivni ljudožderi, kao bagra, glupana i tupana, jer postoji taj živi snimak iz 83. godine. Sada ja tu ploču mogu svakom pokažem i pitam, gde ste vi, dragi moji, bili 83. godine. I to je u principu ideja bila. To je bila jedna od ideja iza Kaveza. Samo ne znajući šta i kako, ja sam počeo sa Kavezima, pošto se nekako Message in the Moon Cage su se manifestovali, stvorili nekako u sredini Subinog XU rada. I nekako je to onda bila polazna tačka, pa sam se onda vratio 83. godine sa tim živim snimkom. I taj Wayang koji si ti spomenuo, koji je snimak iz Brazila, mi nije dao mira. Koliko god ja nisam hteo da se mešam u brazilski opus. Ili on relativno dobro kao dokumentiran. Jer Svodir Suba snimao je za Sony u Brazilu, MTV ga je puštao, ali nekako taj Wayang je isto nekom procepu završio i nije ga bilo. A tek taj album je totalno ludio. To je kao neki, kako se to zove, ono fever dream, kao da je potpuno neverovatno. Znači, čarobni Suba studijski sa njegovim znanjem i lavina svih ritmova i svega i svačega koja je njega onako uhvatila u Brazilu je onda manifestovano tom čudnom Wayang albumu koji niti je klasična elektronika, niti je muzika za igru, niti ima veze sa celim onim coffee shop zvukom, Kruder, Dorfmeister, šta se sve dešavalo tamo polovinom 90-ih, nego je onako jedna sila iskonska koja je tu. Ja to u jednom trenutku stalno mi pucao nekako na vrata, na počnicu, i onda sam ja Wayang na kraju, ja mislim da je 2017. 18. je bila kada je Wayang objavljen. Onda opet sam ja preko te ploče kada sam 2018. godine, ja mislim da je bila 17. ili 18. bio Sao Paulo, uspeo da okupim Subine muzičare, saborce, koji su onda opet imali sve i svakakve priče i o tome. I da im dam isto Wayang, ne znam da Opada Hiba čuo prvi put semplove nekih stvari, jer Suba je po njihove priči stalno snimao i svako ko bi mu došao na vrata studija bi bio snimljen. Ili onako nateran i ohrabren, ili da svira, ili da peva, ili da nešto radi. I sa tim izvornim materijalom je onda čarobni Suba u čarobnom studiju pravio neverovatne stvari kao Wayang, recimo. Da. Ne znam, nisam zaboravio tvoje pitanje, zašto Mooncage? Pa zbog toga, realno, zato što je iz 86. godine. A onda se da napravimo, ako se ovo snima, razlika između Mooncage, Kaveza i Dreambirds, što su da Dreambirds otišli na put za Brazil. Pretpostavljam, pošto znači u arhivu i u biografiji stoji da je Suba dobio UNESCO stipendiju na osnovu muzičkog rada koji spaja modernu muziku bez nedoumice i izvorne stvari, zvuk, pesme, melost, šta već, to je bez ikakve nedoumice In the Mooncage. Jer je tu spavanka, tu su dodole, tu su neke narodne pesme, staro znanje podneblja, što je onda opet tema za
za celu knjigu. Kako je neko koji je imao 23-4 godine imao svest uopšte o svemu tome i rešio da u spavanju koje su se isto pevale deci, da ih sačuvamo od bolesti i smrti i mraka, sa toliko ljubavi spoji sa elektronikom. Zašto su dodale, znači, pesme kojima se priziva Kiša, isto tako ove kovečene na nekoj traci, sada na ploči, znači niko ih nikada neće zaboraviti. Što je opet za mene bio lični razlog zašto sada svako može decu da uspava uz Mooncage 1 i da se nada da će sve to što se dešava u pesmi koje su sačuvati njihovu decu od bolesti. Što je lepa stvar. Znači, to mora da je bio Mooncage, a u isto vreme se pojavljuje taj ambijentalni zvuk koji je Suba sa Goranom Vejvodom započeo, koja je onda otišla na put u Brazil sa Subom i onda 90. godina na kompakt disku objavljen u Brazilu. Ali opet ne kao kompletan rad, postale 6 ptica koje su tek sada, pred 2-3 godine objavljene u Brazilu. Ti si već zadnjih 30 godina si jedan vrlo specifičan DJ, nastupaš širom svijeta, nedavno si se vratio sad neki dan iz Amerike. U tvojom repertoaru se također nalazi muzika od Mitra Subotića. Kakva je reakcija te publike na svim stranama svijeta gdje si puštao, kako reagiraju na njega? Mislim, to je ipak na neki način vanvremenski to što je radio, i tvoj pristup tome i takvom načinu DJ-iranja je dosta specifičan. Možda, ne znam, ali to je moj lični pristup. To je nešto što ja moram da radim, kao što moram da dišem. I sad ako imam pristup, ili sam dobio pristup, sada je ta muzika mnogo pristupačnija, svu sreću svima, je moja realno ljudska dužnost da to delim i podelim. I onda u mom svetu je jednostavno nemoguće da ta muzika na neki način ne dodirne dušu nekoga ko zaista sluša. Jer kao da je Suba, ne samo Suba, nego mnogi pre Sube iz te linije dobroga, kao da su bili na tragu nečega što bi moglo da se zove svetski duh ili neka srž nečega dobrog. Da li u muzici, da li u literaturi, recimo u umetnosti generalno. I to je ideja. Sad, niko se nije žalio, ja svima pričam šta je to, ja se zadržim, objašnjavam ili pišem ili šaljem ili delim ili objavljujem. Ne samo zbog muzike kao takve, muzike opet po znacima navoda, nego i zbog toga što je to svedočanstvo nekog vremena iz koga ja dolazim, odnosno iz koga moje mlađe ja dolazi. Kao tu smo da kucnemo drvo. I što je ta muzika takođe svedočanstvo nečega jako dobrog što se dešavalo u našim prostoru. Kao opet neka protivteža jako loša što se dešavalo u našim prostoru. I onda ako ja ispustim, ako se ja ne brinem o to dobrom i svetlom, ko će to da radi za nas? Niko.